Veliki pozdrav. Andrić je smatrao da čoveka možemo upoznati na različite načine. Ne samo po tome kako se odeva, već i po manirima, načinu na koji se ophodi prema drugim ljudima, spram posla koji obavlja, ali i na različite načine mi upoznajemo i vidimo njegovu ličnost i saznajemo o njegovom karakteru. Jedan od intrigantnih načina koje Andrić pominje i predlaže nam da pogledamo kada želimo da saznamo nešto više o nekoj osobi jeste i sledeće. Nikad bolje i brže ne možete upoznati čoveka, njegovu pravu narav, karakter i ćud, njegovu dušu, nego kad ga posmatrate dok sedi za volanom automobila i vozi. Sedeći pored njega 1 sat, vi ćete bez reči i razgovora saznati o njemu više nego za mesec dana stalnog druženja. Čitajmo Andrića i probajte ovo što nam je posavjetovao. Vidimo se.